Ma moram da vas prekinem. Šta se ovde dešava, momci? Evo, upravo govorimo o Sinanovom koncertu koji sedi, treba da se... Sedi, došao si iz puta, znam proveren. Evo ja ću dokutati. Sedi, idemo za Hong Kong. Šta se, odakle stižeš? Ja stižem upravo sada iz Bosne. Iz Bijeljine sam stigao i žurio sam da stignem na emisiju, jer ako zakasnim, da izvineš, no je bon sam ga. Šta radi Popović ko kasni na emisiju? Šta radi? Pa ne bi voleo da kasniš i da vidiš šta radi. Izdere si, ispusti telefon, pa ti se posle slikaj. A, u goste se ne dolazi praznih ruku, pa je ovde Ćiro dono nešto za Sinane. Ne, oženili smo, da, oženili smo. Da. Pa evo, jedno pivo, pa onda... Imam pravo još na jedno vino i nema više ni... I to je kraj. To je kraj. Je li tačno da ne može svakim da se pije? Znaš šta, vidi ovako, sad ću ti kažem, to je istina. Znaš zašto ne može se svakim da se pije? Jer ako ti neko ne prija, ima da se napiješ od jednog piva, a kad ti društvo prija ili čovek, kad piješ sa njim, možda popiješ gajbu piva i da ti bude lepo. Čekaj da proverim, Sinane, sa kim je najlepše da piješ? Pa, šta se te da kažem, ista priča. Mislim, ako čovek ima energiju i ako je dobar i to se oseti kod čoveka, onda možeš da sediš beskonačno, a kad si sa čovekom, on jednostavno uzima ti energiju, gubiš snagu sa njim i onda ja kažem lepo ovako, stojiš? Neće. Pre, ja kažem sliša, brate, da ti kažem nešto. Nismo ja ti jedan za drugo. Ili ti, ili idem ja, pa... Majke ti, da... A Ćira, ali ima neke vajde od njega kad je u pitanju... Ja i Ćira smo stari, druge. Stari drugari. Evo, možda sedimo 5 dana. I o čemu pričate? Pa se zavisi kako krenemo. Ako krenemo od jednog piva, onda počnemo ozbiljne stvari, pa posle odemo negde, ko zna gde, u neke godine pre 20 godina, gde smo bili, šta smo radili, gde smo svirali, šta je, ko je s kim bio, ko je koga, gde je šta. Eto, to baš me zanima, ko je s kim bio. Znaš šta kažu, gde je kafana, gde je piće, gde su muškarci, tu su i lepe žene. Je li to slučaj kod vas? Pa bože moj, pa normalno. Sada ne bude tako. Da, pa normalno, pa bože moj, kako. Sinane, ali možeš da se prisjetiš trenutka vrhunac karijere, kada je bio, eto, u vaše vreme, ko je bio najveći šmeker na estradi? Pa ne bi o tome, to je već tema koja je... Da, ne, pa ne, ne bi o tome, to su ljudi... Stvarno? Ja sam uvek vikao što nisam lep ko Zdravko Čolić. To su ljudi već koji imaju porodice, familije, decu. Ne bih ti dodao. A ja sam čula da je Saša Popović. Ne. Šmeker ili najlepši? Šmeker, frajer koji ima najviše uspeha kod žena. E, to ne znam, to morate s njim da ga pitate, verovatno. Ubrati nešto da ne znaš, Ćiro. Ja znam, ali to čuvam za sebe. Mora da čuvaš neke tajne. Tako kao što si mi ti rekla o ovom tvom, ja čuvam, nikom ne pričam. Nikom neću da kažem. Vidite, ja vas pitam, jeste vi završili nekad greškom ili sa razlogom u zatvoru? Ja jesam. Zbog čega? Kad sam bio u Aleksandrovcu, išao sam da kupim gitaru u Kraljevo, pa sam nosio mnogo para kod mene i nisam mogao da uđem gde smo vežbali u podrumu u Dom kulture i preskočio sam se preko prozora i neko me prijavio. I došla milicija i mislila da se kockamo, pošto imamo puno para kod mene. I svi u miliciju i boga mi dobio sam dobre batine. Nije mi ovaj milicajac ni pitao šta i kako odmah. Imao sam tršavu kosu, sećaš se ti, dugačku tršavu kosu, odmah za kosu, ba, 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 ba. A još čovek je dolazio kod mog dede na slavu. Još ja kažem, pa bili ste kod mene na slavu. Ma kaka slava, bape, bape, bape. Dok nije došao otac, posle i on, pa posle i on me bio. Tako da duple batine za ništa. I to je jedini put. Da sam bio u miliciji, više puta. Ostavimo nešto za drugi put. A ti, Sinane? Pa je, jesam tu. Pa bože moj, ko nije? Pa ja sam gradsko dete, ja sam odrastao, tako reći, na ulici. I ko to od nas nije prošao?